ček. I pozdrav svima ljudi. I dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo snimati isprobavanje nemačkih burgera, to jest amerikanski, ali kupljen je u Nemačkoj. U prodavnici neću imati reklamu koji, nego ja sam stavio malo još kečapa. Tako da malo ćemo da procurimo. Sad ćemo proceniti da li ovaj burger bolji od onog našeg, jer ovdje nije meso od piletine, točno ne. Ovdje je od, da, ovo je pileće meso. On je baš čista pljeskavica. Ovo je pileće meso, zato što, zašto ja to ponavljam reći, ali ne vezano. Malo sam zablokirao. Ljudi, ako želite još da ispravimo neke stvari, napišite obavezno komentare i da ih procenimo i da ih usporedimo sa nečim drugim. Tako da čekaj samo da pokažem. Vidite to. Ajmo close up. Ko oni youtuberi, šta da jede, on je, kao što vidite. Samo da ju upakujemo. I to je to, živjeli. To je to što... Ja ću ovako da sredim jer da bi se vidio kadar, ono. Dobri su. Čekaj samo još jedan gris. Ovo su mnogo vkusni. Okej, ovo boli. Jako je ukusano. Ljudi, dakle, ovaj burger je 1 euro. Da li je bolji od našeg? Naš pljeskavice. I vi ste pa možete uzeti pljeskavicu, đačku koja je veća. Mislim, ovo je onako veliko, ali nije baš to naš pljeskavica. Naše meso. Ljudi, ali ovo možda prođem. Ono, da li je bolji od našeg koji burger? Čekaj da se to odlučim. Iskreno nije i u sebi su bolje pljeskavice. Jer šta očekujete pečeno na skaru i od ovoga. Što je ono uzeno, što je uzeto u prodavnici. Okej. Čekaj. Možete jedan gris. Ajde, grizi. Zove bato pa grizi, ajde. Okej, ljudi. Ljudi, tako da je nešto od ovoga. Ja se nadam da vas se malo video svidio, bar malo. Ako jeste, obavezno stavite like, čeliskom flašu, share i subscribe za još ovako sadržaja, kontenta. Mi se vidimo već do sljedećeg videa. Pozdrav!